Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju Moderno, poslovno, uspješno. Danas je sa nama sjajna Hristina Andrašević koja nas je ugostila u baletskom studiju Profizio. Danas ćemo da saznamo sve o njenom programu. Zdravo Hristina, jel možda nam kažeš čime se baviš i koga si povela danas sa sobom? Zdravo svima, naravno mogu da kažem koga sam povela danas sa sobom. Ovo je Maša, moja pomoćnica, moja lutka koja me verno prati na svim mojim dešavanjima gde idem i šta radim. Inače sam fizioterapeut i mama jednom dečaku, tako da je to došlo do toga da nastane autorizovan program koji se zove Fizio Mama. Sad, Fizio Mama se generalno bavi trudnicama, bavi se mamama i bebama i bavi se decom. Kada kažem trudnicama, to podrazumevam da se na neki način trudim da njihove trudnoće da ih olakšam i ulepšam na neki način, kroz limfne drenaže, kroz neke programe koje će da im pomognu da se lepo sećaju i da budu radosne tokom svoje trudnoće. Kada pričamo o bebama, znači upravo to je taj program baby handlinga, pravilno postupanje sa bebom i puno vežbica i puno masaža za bebe, pošto je program Fizio Mama zapravo nekako promoviše aktivno pokret i dodir. Četvrti deo programa kao program za decu podrazumeva masažu za decu. To je jedan međunarodni program koji je napravljen da se deca međusobno masiraju. Obuhvata masažu dece preko garderobe, leđa, glavu, ruke i lice. I negde nam je ideja da se kroz taj program deci zapravo vrati dodir s poštovanjem i da im se vrati, da kažem, i ljubav prema dodiru, poštovanje jednom prema drugom i da se negde smanji vršnjačko nasilje. Kako si došla do svog uspjeha? Pa ja zapravo ne mogu baš da kažem da sam sad nešto preterano uspešna, tek počinjem i tek je ova cela priča onako zaživela dosta aktivno u zadnjih par meseci, mada ovaj program postoji već 1,5 godina u ovakvoj formi. Negde mi je uspeh sada komentar jedan moj profesorki kako je rekla da sam ja prevazišla neke od profesora od kojih sam ja to učila. I uspeh mi je kada mama koji sam svojim savjetima pomogla pozove ili napiše i kaže da je sad njeno dete dobro i da su primjenjivali sve ono što sam ih ja naučila i da su se mnoge stvari ispravile. Da li si imala neke prepreke na svom putu? Pa, prepreke na putu najčešće mi je bio, da kažem, problem da dođem do osoba koje bi slušale ovo što ja želim da im kažem i taj problem sam nekako prevazišla time što sam uspostavila saradnju sa mnogobrojnim, da kažem, osobama koje su zapravo u kontaktu sa trudnicama i mamama. Recimo, saradnik sam škole roditeljstva Mamin san, saradnik sam škola roditeljstva Čarolija. U poslednje vreme sarađujem sa drugaricom koja drži jogu za trudnice i mame. Hristina, reci nam, što ne voliš da radiš po kući? Da, ja inače ništa ne volim da radim po kući, šali se. Generalno, prvi put sam se upoznala sa servisom u radi za radim baš iz tog razloga, što mi je bila potrebna pomoć oko toga da se neke stvari završi po kući, a ja sam dosta malom bebom, jednostavno ne može se da se postigne sve, pogotovo ne u situacijama koje su danas takve da majka sa bebom i otac, znači da porodice, mama, tata i beba, ne može definitivno da se sve postigne, tako da je tu uvek potrebna pomoć. Hristina, sa kojim izazovima se susrećeš u svom radu? U suštini sada je takav moj rad koncipiran da ja s jedne strane posećujem, odnosno radim kućne posete, mama i beba. Najlepše mi je kada vidim bebu koja ima između mesec, 2, zato što se tada stvarno onako lepo postave temelji onoga u motornom razvoju šta i kako treba da bude i onda se kasnije to samo nastavlja. Često su mame mnogo veći problem zato što oni imaju neka svoje očekivanje, neke svoje želje. Potrošačko smo društvo i onda kupujemo i stvari koje mislimo da će biti dobra, zapravo mnogo više štete bebama nego što im koriste. Hristina, šta imaš da poručiš našim budućim modernim poslovnim i uspešnim ženama? Pronađite to što volite da radite i držite se toga. To bi bila onako poruka za mlade, uspešne poslovne žene. Dragi gledalci, hvala što nas pratite nas i dalje na svim našim U radi za radi kanalima. Sa nama je danas bila sjajna Hristina Andrašević. Ako poznajete neku ženu koja je uspješna u bilo kom segmentu, tagujte, mi ćemo da je kontaktiramo i objavit ćemo njenu priču.